pišu. Ma jasno mi je zlo. A ti radiš kontra. A šta radim kontra? I proti mene i proti tih ljudi. A šta radim kontra sada? Evo, danas ti ušla raspravu, umjesto da mu kažeš, vidi, druže, odjebi, boli me bre kura za sve vas. To ti je u kraćoj formi napisano u svim mogućim porukama i čestitkama. Pa to i više od toga neću ni da pričam. A ni to. Dobro, ajde da vidim. Pa evo da vidimo. Vidi dobro za tebe. Ja mogu da se s tobom vrtim u krug. Šta će on da uradi sutra, preksutra? Ne pričam o tome. Nemoj da mi motaš na tu vodenicu kad te molim. Ne motama si počela si. Nisam počela. Nemoj da me prestavljaš u taj mod kad nisam. Nisam to počela. Rekla si da ćeš... Sve je promenilo. Okej, ajde da ne da mi. Rekla si mi, evo, znaš šta će da uradi on sutra? Rekla sam, da. Mislim da će da me provocira. E, tako. Jesi počela priču o sebi ili o njemu? Pa provokacija mi je udarac na mene. Dobro, znači... Mene lično. Znači, ti si počela da razmišljaš o njemu i o njegovoj reakciji? Ma nisam počela da razmišljam o njemu, nego o sebi, ali ja s njim imam priču ovde. Nemam sa Perom. Dobro, ali ti kažem opet... U jednoj rečenici, Ane, razumela sam te. I za to što se ti bojiš. Ne bojim se. Ne da se bojiš, nego to, njegove provokacije tvog nerviranja i to kad pomisliš, lepo kažeš, Beni sebi, zavole me kurac šta će da radi da me provocira. Okej. Razumeš, spasi sebe. Spasit ću sebe, okej. Okej. Ja, vidi, ja mislim da je to najpametnije. Najpametnije, ali ja mislim da je najpametnije na bilo kakav komentar da nemam ni to odjebi. To je moje mišljenje. Aha, dobro. Eto, jer i to odjebi može da mi se napravi u nešto. A ja ne bih da kažem ništa. Ja nemam komentar ni odjebi. Pa dobro, ja nisam rekla da ti kažeš... Biće situacija, ne bih, samo ti kažem uopšteno. Ma dobro, ne moraš ti mojim rečnikom. Ja bih rekla odjebi li mojime kurac. Ti si mi metaforu stvaramo pa pričamo. Naravno, neću da citiram tebe, pobogu. Naravno. Ti reci na svoj način, ali je poenta da te zabole ona stvar. I koliko god puta da proba, ne odustaješ od toga. Ja ne bih. I ne može ti ništa. No, meni ne može ništa, mene boli dupe. Da te iznerviraš, aman. Dobro, ja sam ti samo rekla za nešto, da mi nešto opet krene to. Ma i to već ti je rekao i nikad mu ne možeš zaboraviti. I možda će ići na najniže udace da proba sve. Mislim da, eto, došao si do onoga što mislim. Pa moguće, sve je moguće, jer on čovjek, pa evo što radi sa ovom, cirkus Colorado. Cirkus, pa to je cirkus. Razumeš? Pa nemoj s tobom da pravi cirkus. I gasi cirkus. Ima pravo, nek se cirkuzira, kako se kada je cirkus. Pravi cirkus, kako god, šta god, zamucak. Ali njegov problem, to... Naravno, ja samo pričam da sačuvam sebe. Pa i ja isto, lep ga jebo, i ja isto. I ovog da... Tu si sedala na mokrom, ja sam potpuno mokrom. I ne osjećam ako mi veruješ. Mokrom i dupe i majice i sve. Evo.